Dobro jutro, poštovani gledaoci, da, Slavski kolač u kadru, najavili smo Vesele Sremice, predsjednica je stigla, u pitanju je Zvezdica Srcenjanin, dobro jutro. Dobro jutro. Jesu Sremice uvek vesele, raspoložene, pa i ako je neko tužan, tu su Sremice da razvesele. Naravno, uvek raspoložene i orne i za posao, a i za veselje. Evo, umesile ste Slavski kolač, obzirom da je sutra i Sveti Nikola i da su pred nama slave. Zvezdice, hoćemo malo da rezimiramo ovu 2014. Svašta se u njoj desilo, hvala Bogu sve se dobro to završilo, ali da mi kažete po vašem mišljenju kakva je bila ova godina? Pa evo ovako, Udruženje žena Vesele Sremice ovu godinu mogu da kažu da su stvarno sa uspehom završile, jer bilo je tu padova, dizali smo se iz pepela, no sve je to ostalo iza nas. Bitno je da smo mi ipak izašli na površinu ponovo, da smo mi se stabilizovali, da smo mi ovu godinu završili onako kako smo i planirali. Tu je bilo raznih manifestacija, znači od sajma turizma, tu smo najprvo bili sa turističkom organizacijom opštine Stara Pazova, zatim poljoprivredni sajam, gastrokutak u Novom Sadu. E onda je tu nastala jedna malo zatišje, pauza do našeg vašara 6. septembra. Tako da smo evo i tu manifestaciju našu završili onako kako treba. I opet kažem, zahvaljujući turističkoj organizaciji opštine Stara Pazova, naravno opštini Stara Pazova, a posebno vama iz RTV Stara Pazova koji nas konstantno pratite i čim ima nekih novosti, mi smo tu ili ste vi kod nas. Tako da, evo, znači, odradili smo vašar, zatim bili smo Pijakerijada, Surduk, to je isto jedna velika manifestacija, 28. septembra, i sajam privrede Nova Pazova, sajam stvaralaštva seoskih žena u Apatinu, znači Vesele Sremice su se na sve to odazvale, svuda su stigle da odu. I 22. 23. novembar bili smo na slatkom vikendu u PIK centru, opet zahvaljujući turističkoj organizaciji. 23. smo snimali i emisiju Dodati život godinama, da bi ja računala da ćemo imati samo dan, sad malo i pauzu. Međutim, pauze nije bilo. Došao je 9. etno sajam u Beogradu, sajam hrane i pića. Bile smo sva 4 dana. Kako izdržavate, kako rekli smo da vam malo i pomažu kada je brašno u pitanju, treba sve to organizovati, treba spremiti, treba, pa nije to ni jeftino, treba i otići, vratiti se i boraviti tamo. Pa, s obzirom da smo mi na 35 km od Beograda, mi smo išli voz. Koji je najjeftiniji? Naravno. I koji je nekasni, redovan je. Redovan je. Eto mi, redovno izveštavamo, nema kašnjenja. Nema. Stvarno, ta 4 dana koliko smo, evo, svako jutro išle vozom, nijednom nije zakasnio, stizali smo na vreme, a i da je zakasnio... Koliko je karta do Beograda, znate? 160 dinara. Eto, da, povoljno. Znači, mi smo išle na sajam vozom, ali je lepo biti tamo. Lepo je sresti. Uživala jeste i ništa vam nije bilo teško. Naravno, nismo... Ko je sve bio? Koliko je bilo učesnik? Hala 3 je bila puna. Tu je bila i praktika. Zadnji dan u subotu je, kad je pri zatvaranju, bilo je prekršenje najlepše torte. Tu su se dobijali sertifikati i deklaracije. Recimo, naše gurabije su prošle. Sad treba da idemo po tu deklaraciju za sitne kolače, jer mi smo tamo učestvovali. Otkad to nisam, evo dajte da to probamo sljedeći put, stvarno. Važi, nije to problem. To je i zaboravljeno. Jeste, to zaboravljeno. Redko ko više i pravi. Pa, više se to i ne pravi, to su pravile nekad naše bake, a s obzirom da se mi bavimo očuvanjem tradicije i običaja starih jela i kolača, evo... Ajde, sredite, šta nam treba sve? Se sjećate kako je recept? Nije ništa komplikovano, treba mast, jaja, šećer, ali s obzirom da je ovo sad post, ja sam to mogu...
Dobro, onda ne možemo da pravimo ovaj mrsne kolače, treba da pravimo posne. Za ove koji se Ali nije teško napraviti, tako? Ne, ništa, to je najjednostavnije. Stari, ništa nije teško napraviti, treba samo ljubav i vremena. Da. Pa treba nam nešto malo i keša. Da kupimo pa dobro, i brašno. Opet ovaj da vam kažem, mi smo stvarno za ovu godinu 50.000 dobili od opštine Stara Pazova za manifestaciju Vašar u Golubincima. I po budžetu dobili smo 50.000 i također od opštine za naše aktivnosti. S obzirom da mi postojimo jednu godinu i po dana, solidna je to suma. Da, to sada da pitam, je li vas to pokriva? Naravno. Ako se racionalno raspolaže sa tim, kao i svaka domaćica u svojoj kući, ako zna da raspolaže sa parama, dovući će pa, znale, ne znale, morali ste se nekako prilagoditi. Mi smo se uklopile, s obzirom da je to sve materijal koji se kupi, pa se ostavi, pa... Nešto kasnije pogledat ćemo insert, spremili smo da vidimo kako to izgleda. Onako to banja mi se jako... Sviđa. Pa ovdje kod obalje nema, ovdje je nešto drugačije. Evo ovdje smo uspjeli da baš da uradimo ono što smo i zamislili u ovoj kući u ulici Prkos broj 20. Tu je postavljena i... Lep naziv te ulice. Pa, tako se inače zove. Tako se zove, ali to je ove, svaka kuća Prkos i ovaj tamo drugi. I da završimo, evo sad 10. 12. Udruženje je učestvovalo na jednom, pisalo projekat u stvari, pokrajinskom sekretarijatu za rad, zapošljavanje i ravnopravnost polova, gdje su u pitanju stari zanati. I kao šlag na sve ovo što smo do sad radili. Lepo pred kraj godine, da, lepa vest. Pred kraj godine, jedna lepa vest. Potpisali smo 10. 12. ugovor sa pokrajinskim sekretarijatom za razboj koji je vredan 80.000. Dobit ćete razboj, ili tako? Jeste. Jedan? Jedan razboj. Dobro. Sasvim dovoljno. Već smo obezbedili odakle i šta i kako. Tako da... Kada će on biti u Golubincima? Ove godine, do godine? Pa, projekat treba da se realizuje od 1.1.2015. do 30.6.2015. godine. Znači, u tom periodu. E sad, pošto stiže iz Valjeva selo Žabari, nadamo se da će doći do kraja decembra, ali ako ne, početak januara, da. Kako je razumevanje meštanki Golubinaca? Je li ih ima više? Je li dolaze, dođu, vrate se, ostanu? Je li bi da se druže? Nemaju vremena? Jesu to većinom možda i penzionerke koji imaju malo više vremena ili... Pa da vam kažem, za sada još uvek mi nismo objavili da primamo nove članove, ali naravno, mi kad tamo pravimo kolače i to sve radimo, srate. Da vide, da naravno, što je i komšiluk, dosta ima i mojih prijateljica, a i ovako. Ima li razumevanja da... Da, malo su bili u početku skeptični, mislili su da to neće opstati, da to neće uspeti. Ja sam bila ipak ta koja je bila optimista i rekla da to će da opstane i to mora opstati samo za, a naravno ja sam malo tvrdoglava i ja to guram, a verovatno da nisam takva do ovoga svega ne bi ni došlo, ostali bi na tome da namestimo tu jednu sobu i... Sam kolača, heklete, vezete ili tako, evo i ovdje ste nam lepo nešto doneli. Pa, to je peškir, šta je ovo jeste, peškir? To je peškir moje bake koji se stavljao na konje kad je bila svadba. Znači za svečane prilike. Jeste. A inače ovo je peškir koji je radila moja ćerka, to je njen prvi ručni rad. Lepo, znači i omladina se pridružuje. Pa znate... Slabo, ali... Ne, i jedna i druga od mojih ćerki. S obzirom da sam ja vrlo mlada počela da vezem i da heklam i da štrikam, ja sam onda učila i njih. Pa lepo ste vi to odlučile, ali one su i prihvatile. Mi odlučimo da naučili ste ih. Naučila i njih. Tako da ova mlađa doduše sad nema vremena, jer radi, ali zato starija
zna sve, i da hekla i da štrika. Evo sad smo radile i ona i ja šaleve bez igala na ruke. Štrikale ste bez igala? Bez igala. Pa kako, namotate na prst? Ne. Nego? Da, samo na ruke i samo za prebacuje. Pa što mi to niste doneli da mi pokažete kako to, da pokažemo gledalacima, to je zanimljivo. Pa, a štrikate bez igala? Bez igala. Na prste namotate? Nema ništa, na prste to se na ruku i onda se naprave omčice i Gdje ste to naučili? Prebacuje. Sve se može kad se hoće. Samouki ste. Pa mom oku još ništa nije promaglo, pa tako ni to. Tema naše emisije su slave, sutra Sveti Nikola, evo prilike da unapred je čestitamo gledalcima, pričat ćemo o tome i posle 8 i sutra. Dosta je slava, ili vi sutra možda idete negde? Pa ne, ja nemam, pošto moja familija koja je slavila je izumrla, tako da ja nemam ove gde. Ali u svakom slučaju svima koji sutra slave Svetog Nikolu, čestitamo slavu, da je u zdravlju i veselju provedu. To je naravno jedna od najvećih slava koja, eto. Polovina slavi, kažu polovina, ide na slavu. Da je pa u principu najviše tako, slavljena. Da. Hoćemo nešto o kolaču, vi ste mesili, tako? Da, to smo spremali za emisiju Dodati život godinama, pošto su isto bila tema običaji. I onda smo isto slave, Božić, jedan, Nova godina, drugi Božić i to sve. I moja jedna članica je napravila ovaj slavski kolač. Ovako ga lepo ukrasila, pa čak malo ga je i izvetala da golubčić dobije onako smisao, da. I tako da, mada ja kažem, to je sada. U ovo novije vreme se pravi slavski kolač i ove mlađe domaćice. Ja, koliko se sećam, to nije ranije bilo. Jednostavno slava, Sveti Nikola je imao žito, sve ostale slave su bile bez žita, jer kaže, živi sveci nemaju žito. Zvezdice, hvala lepo što ste bili moja gošća jutarnjeg programa. Želim vam uspeha i da mi opet dođete do godine sa lepim vestima kada su Sremice u pitanju. Pa ja se nadam da hoćemo, da evo od 12. januara opet kreću projekti u opštini Stara Pazova, konkursi, konkurisat ćemo, pa nadam se da će biti. Dođite mi da pričamo o razboju i donesite mi da vidim kako vi to pletete rukama, bez igli, pozdravite se vaše članice. Hoću. Hvala lepo i sve najbolje. Hvala i vama.